Hvala svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Dakle, danas ću snimati video kao normalno heavenu. Znači, ne ono ludi videi istražujemo kidnaper, već kao normalan, običan video. Uzet ću ovu kuću. I uveče, uglavnom, u svojoj kući spuštim prozore, dođem na frižidere, uzem jednu parče pice i to ovako izgleda. Ah, šta ima novo na televiziji? Molim, važi, pa dakle, ja sam malo dete i sada ću da tražim roditelje. Ja sama lutam po Bohemu, niko ne želim u svoj. I ljudi, kajmo do 200 pratilaca, hvala nam još 900 pratilaca, jako bi vam bila zahvalna da vidim tu dvojku. Ljudi, ja sam dete, ali gledajte sad. Zezat ćemo ove ljude. Pitat ćemo da li me prate. Ljudi, šta hoće da nam odgovore? Ljudi, ja sam tučna, zašto me ne prate? A ja ne tužna, ali što se vema? Ljudi, ona me prati i saznala je da sam to i ja, ljudi. Sad ćemo ja i ona malo da se družimo. Znači, ovo je ona. Ajde, svima ćemo da šaljemo zahtev.
Pa ćemo tu negde da je nađemo. Pita mi ljudi da mi znaju, rekao sam je. Govorite ljudi što mi kaže, kaže. Kaže, ok, sad, mrš napolje. Ali dobro ljudi, zna me na YouTube-u. Dala sam joj ad, pa ćemo nekad zajedno da snimam. Kaže, ček, baby girl, pratim. Ali, da ljudi, ovo je totalno ispod očekivanja. Hajde da zezamo sada neke ljude i eto, to ćemo snimati u drugom delu.